Šta smo to zapravo imali priliku da vidimo sinoć? Šta je super mesec? Sinoć smo imali priliku i večeras da vidimo zapravo dve pojave koje su se desile. U žargonu se pominju pojmovi supermesec i plavi mesec. Napomenuo bih da i jedno i drugo su kolokvijalni izrazi. To nisu zvanični astronomski izrazi. Astronomi koriste ove druge izraze. A zapravo šta su te dve pojave? Supermesec je, ponavljam, izraz u žargonu, kolokvijalni izraz za pojavu kada se mesec najviše približi Zemlji. Naime, mesec obilazi oko Zemlje ne okružnom putanjom, nego eliptičnom. Pošto je eliptična, on se naizmenično približava i udaljava. E, u trenutku kad se on najviše približi Zemlji, on prividno deluje veće. U tom momentu, ako je mesec pun, mi vidimo kao prividno veći mesec. E, ta pojava astronomi nazivaju perigejski mesec. Perigejski znači najbliži Zemlji. U žargonu se koristi kolokvijalni izraz supermesec. Postoji i manje poznata suprotna strana kada je najdalje od Zemlje, onda se naziva apogejski mesec ili, opet kolokvijalizam, mikromesec. A plavi mesec, da nam i to pojasnite, pošto smo čitali zapravo da kada se ovakva pojava dogodi, a ne događa se tako često, pa kada se dogodi u istom kalendarskom mesecu dva puta, da je to zapravo pojam plavog meseca. Odlično ste zapazili. Naime, reč plavi nema nikakve boje, nema nikakve veze sa plavom bojom. To je prosto jedna pojava. Šta znači pojave? Sad, ja u ovom mom i vašem govoru koristimo reč mesec. U srpskom jeziku mi koristimo mesec i za nebesko telo i za kalendarski mesec. U engleskom postoje izrazi moon i month. Ali, evo, razlikujemo mesec kao nebesko telo i kalendarski mesec. Kada mi posmatramo mesec ovako sa Zemlje kao nebesko telo, mi primećujemo njegove faze, počevši od mlad mesec, prva četvrt, polumesec, poslednja četvrt i ponovo mlad. E, vreme za koje između tih faza, dakle od jednog do drugog punog meseca, iznosi 29,5 dana. 29,5 dana od jednog do drugog punog meseca. Sa druge strane, kalendarski mesec ima 30 do 31 dan. Vidimo da je razlika dan-dva. Prema tome, pun mesec ne pada istog kalendarskog meseca svaki dan, nego se on dan za danom pomera. U jednom trenutku će to biti i dva puna meseca u istom kalendarskom. Jasno, pošto je to mala razlika, dakle 29,5 dana dok bude od jednog do drugog punog, 30 do 31 dan je kalendarski, jasno je da to može biti 1. i 30. ili, ko što je sada slučaj u avgustu, imamo 1. i 31. i isto je tako jasno da u februaru nikad ne može da se desi. E, ta pojava, kad se dva puta pojavi pun mesec u toku jednog kalendarskog meseca, e, ta pojava se u kolokvijalizmu, žargonu, naziva plavi mesec. A hoćemo li onda za, evo sada već 29 dana, videti istu pojavu kao što smo imali sinoć prilike da vidimo? Kao da nam je blizu mesec, da tako je to kolokvijalno kažemo, preblizu Zemlji. A nije baš, eto, vi ćete nam reći koliko je zapravo bio udaljen u tom trenutku. Tako je. Dakle, ono što je retko, što su se sada slučajno potrefili i najbliži mesec, iskoristit ću astronomski termin perigejski mesec da nam je najbliži, i kalendarsku pojavu da imamo i prvog i na početku i na kraju meseca. Prosto to je retkost. Dozvolite mi sada da odgovorim na vaše pitanje koliko je to blizu. U medijima se pojavljuju, u medijima se ističu vrednosti da je on do 14% veći u veličini i do 30% sjajniji. Je li to tačno? To je tačno, ali ovako kad se kaže kao broj. Sada vam ovako kad neko kaže 14% to veće, to sada ne može da znači. Ja ću da demonstriram gledalcima. Evo, možete zoomirati šta se dešava. Ovo je Zemlja, ovo je mesec. I sada, šta se dešava? Mesec ne kruži oko Zemlje kružnom putanjom, nego po eliptičnoj. Šta znači eliptično? U jednom momentu je dalji, u jednom momentu je bliži. U jednom momentu dalji, u jednom momentu bliži. Kad je dalji, mi ga vidimo manje. Dakle, ovi sa Zemlje sad njega vide manje. Kad je bliže, ovi sa Zemlje ga vide većeg. To je razlog zašto ga mi prividno vidimo veći. E sad odgovor na vaše pitanje. Koliko je to blizu ili daleko? Koliko? Koliko? Ostavit ćemo sada Zemlju po strani, uzet ćemo mesec. Da bih demonstrirao gledalcima koliko je
koliko je to ovaj 14%. Ja bih samo zamolio sad da dajte onaj široki kadar. Dakle, nemojte me sad zoomirati, nego dajte onaj široki kadar. Kamere sada ispred mene, recimo nekih 4 metra od prilike, ta razlika u odnosu na rastojanje od mene do kamere otprilike nekih 40-50 cm. To znači ovako, nemojte sada zoomirati. Ovo je najbliže, ovo je najdalje. Ponovit ću, pogledajte. Ovo je najbliže, ovo je najdalje. Da li ste na ekranima primetili neku razliku? Pa nismo videli neku veliku razliku. Ništa konkretno, verovatno ne. Kad biste uzeli sada lenjer i izmerili, verovatno biste primetili milimetar, dva razlike, ali ništa vizuelno. Isto to se dešava i na nebu. Dakle, razlika postoji, ali ne do te mere da je to sada neki spektakl. Ali se čini da, evo, juče smo mogli da vidimo, ja sam popodne pred sam mrak video mesec i to u Kralja Petra koji je tako blizu, odnosno tako nisko i deluje da je baš blizu. Zato se kaže i tih 14%, to deluje mnogo nama, laicima. I nekako ga vizujemo 14 puta zapravo. Osim toga, osim veličine, ono što vizualno primećujete i njegova osvetljenost. Pošto je on bliže, on deluje i sjajnije i sve to zajedno deluje da vama izgleda, ne da izgleda, on jeste i veći i sjajniji. Ali ponavljam, tih 14% veličine nije nešto što da ne znate šta je kad biste izašli i rekli biste wow, vidi šta je sad ovo. Dakle, vi ćete primetiti mesec, ali ne ako ne znate te šta je, nećete se zaprepastiti, ovako nešto nikad nisam video. Da, nije da nikada ovo nismo videli, ali ne vidimo ovako često mesec tako blizu Zemlje, nama bar, i toliko veliki mesec. Ovako blizu, dakle pojava perigejskog meseca kada se približi, se dešava otprilike 2 do 3 godine. Tako da nije to ni česta, ni retka pojava, na 2 do 3 godine se dešava. A nismo rekli koliko nam je bio udaljen, odnosno blizu, eto tako da zavisi ko želi izraz da upotrebi. Da, pošto sam pomenuo ovde da se mesec kreće po eliptičnoj putanji. Najbliža udaljenost, dakle ono što se zove perigej Zemlje, je oko 365.000 km. Najdalja je oko 405.000 km. Dakle, 365.000 km, 405.000 km. Evo, sad čuli smo koliko je udaljen bio mesec od Zemlje, šta je to blizu, šta je to daleko, a evo, govorimo o super mesecu, mi ga tako zovemo kolokvijalno, kažete nije tako pojava koja nije neuobičajena, vidjeli smo ovo, ali zašto ćemo onda ovu pojavu vidjeti tek 2037. godine, ako se događa na nekoliko godina? Ne, pazite, za tih kasnije će se ponoviti da bude i blizu, i dva puta u toku meseca, odnosno kolokvijalno rečeno i super mesec i plavi mesec. E te dve pojave zajedno da se poklope će biti tek za... Znači, onda treba neko određeno vreme da prođe da bi se ta pojava, odnosno obe pojave, dogodila u isto vreme. Jasno, otprilike kao kad bismo rekli kada se vaš rođendan padne u utorak. Danas je utorak. U subotu je. A kad će sledeći put biti posle nekoliko godina? Jel najbliža, evo malo pre ste rekli 360.000 km, jel to najbliža cifra i jel nekada bio bliži mesec Zemlje? Ovako, imate te podatke? Ovako, podaci postoje, dakle zna se, ja ne znam sada trenutno na pamet cifre, znači mesec kruži po ovaj eliptičnoj putanji oko Zemlje, Zemlja se kreće i to se menja, dakle nije on uvek u svakom najbližem prolasku na isto mestu. Ja trenutno nemam podatak u glavi, ali mislim svakako ti podaci postoje. Ali nije nam bio sinoć najbliže, to je ono što je zapravo, jel? Ne bih sad tačno znao da kažem, ali nisu to velike razlike. Dakle, razlika je kao je samo ta, zato sam im rekao oko 355.000 km i oko 405.000 km. Sad, da li je koji kilometar manje više, trenutno mi nije poznato. A da li bi upravo ova pojava super meseca i te blizine Zemlji, evo govorili smo koliko je to kilometara, mogli kako da utiče na planetu Zemlju, da utiče na nas ljude na Zemlji i uopšte na naše zdravlje? Znamo uticaj meseca na plimu i oseku, a znamo da ljudsko telo ima dosta vode u sebi. Ili uopšte utiče mesec onda, pogotovo kada je ovako blizak, na naše zdravlje u tom trenutku ili ne? Nema katastrofalnih
posledica, nema katastrofalnih rezultata u smislu da će se sada desiti neke kataklizme, što mediji često umeju da prenesu. Dakle, ništa posebno. Biće malo veće, malo su veće plime i oseke, prosto zato što je bliže, ali ništa do te mere da to može da izveze, da uzrokuje katastrofu planetarnih razmera. Mislite konkretno i na planetu, a mislite konkretno i na zdravlje ljudi, je li tako? Naravno. Dobro, kažete, neće biti katastrofalnih promena, da li ćemo nešto osetiti? Kako možemo to da definišemo? To je već van domena mojeg poznavanja. Ja se prosto bavim astronomijom, tako da ne bih bio kompetentan da odgovorim na takvo pitanje. Ono što jeste svakako u domenu vašeg posla, a to su planovi za povratak čovečanstva na mesec, pa prvi put od 72. godine. I evo da ne pogrešimo datum, to će biti 29. avgusta lansiranjem NASA-ine misije Artemis 1. Tako je. Naime, poslednji put ljudi su bili na mesecu 1972. godine. Ja sad da ne znam koliko je gledaocima poznato, često se postavlja pitanje zašto se čekalo 50 godina. Evo, samo minut šta se tada dešavalo. Dakle, 60-ih, 70-ih godina je hladan rat između Sjedinjenih Američkih Država i Sovjetskog Saveza, u čemu je Sovjetski Savez u svemu bio ispred Amerike. Dakle, prvi veštački satelit, prvi čovek u svemiru, prvo ovo, prvo ono, u svemu su Sovjeti ti bili prvi i onda su Amerikanci rekli, ok, idemo na sve ili ništa da pošaljemo ljude žive na mesec i da ih vratimo. U tome su uspeli. To je koštalo enormne količine čičine novca, rizikovani su ljudski životi i prosto kada su Amerikanci u tome uspeli, rekli su, ok, uspeli smo u tome, nema više svrhe da trošimo tolike količine novca i da rizikujemo ljudske živote. Zato se čekalo 50 godina jer nije bilo potrebe. U toku ovih 50 godina od 72. do danas napredovala je i nauka i tehnologija, pogotovo tehnologija, i postoje sada planovi da se ljudi ponovo vrate na mesec. Između oslog, tu je pomenuti kosmički program Artemis koji ste rekli. Osim njih, i Kinezi razvijaju sobstveni program, Rusi, tako da ima indicija da se ovi ljudi ne samo vrate, nego da se i postavi baza za tamo. Naravno, to ide kroz nekoliko faza. Prvo ide ispitivanje, istraživanje, traženje mesta za bazu, zatim jedno kruženje sa ljudskom posadom, ali bez spuštanja, i tek na kraju spuštanje, pa tek onda podizanje baze. I koliko će dugo trajati upravo sve ovo što ste sada spomenuli? Verovatno je to proces koji traje dosta vremena. Nezahvalno je prognozirati, jer do sada smo imali prilike da se uvek najavi lansiranje, pa se otkaže iz najbanalnijeg razloga. Ne najbanalnijeg. Jedan šraf koji tamo nije dobro zategnut može da ima katastrofalne posledice. Zato to mora da bude apsolutno bez greške. Do sada je više puta odlagano lansiranje. Odlagana su lansiranje zato što u poslednjem momentu je pronađeno nešto da fali, što tamo na mesecu može da ima veće posledice. Tako da je nezahvalno prognozirati, ali sigurno je to program. Pazite, Artemis nije misija, Artemis je program. Program koji obuhvata više misija u množini. Artemis 1, 2, 3, 4 i tako dalje. Pa koliko će ovo za kraj da nam kažete, ako ste rekli da je prethodni program, odnosno misija, više misija, enormno koštalo, koliko će Artemis 1 koštati? Znali se. Program je bio Apollo. Program je bio Apollo koji je imao više misija. Jasno. To je bilo onih 70. godina. Program Artemis ima misiju Artemis 1, Artemis 2 koji će da odvede ljude u orbitu oko meseca, ali bez spuštanja. Artemis 3 bi trebalo da spusti ljude. Dalje je i kod njih otvoreno. Dakle, to bi sigurno trebalo da traje do 2030. godine, ali i oni sami tamo imaju otvorene datume. Do tada ima vremena, još možemo da sačekamo, a boga mi, čekat ćemo na ovaj super mesec da bismo ga ponovo videli, zato evo prilike da to još danas uradimo i kraj meseca tu. I na kraj avgusta ponovo imate priliku da vidite. Hvala vam mnogo na gostovanju u Izvanrednom vremenu. Bio je zanimljiv razgovor, pa dakle, ako niste, evo prilike da možda još večeras vidite ili sačekajte kraj avgusta.